Poštovani gledalci, srdačno vas pozdravljamo. Pratite još jedno izdanje Bačkotopolske hronike, s obzirom da je zima već na pragu. Ovo je, ja mislim, idealna priča za ovo doba godine. Tema je svakako med. Još od drevnih vremena med se koristi i kao hrana, ali i kao lek. Pčelarstvo kao poljoprivredna grana datira još od 700. godine pre nove ere. Kroz vekove, zbog specifične slatkoće i divnog izgleda, med je tretiran kao dragocenost. I zaista je tako, a to će nam potvrditi moj današnji gost. Meni je izuzetno drago što ovako, ako ništa drugo, bar godišnje jednom, ali sada već prerasta u zaista dobru praksu, možemo da ugostimo gospodina Živu Stankova, stručnjaka pčelara, zaista baš što se tiče ove teme, i ono što je najbitnije, nama na dohvat ruke, Bačkotopolčanin, koga zaista možemo da sretnemo kako na sajmu meda, pa tako i u gradu, i saznamo zaista sve, bar što se tiče meda, pčelinjih proizvoda i što se tiče pčelarstva. Gospodine Stankov, dobro nam došli. Hvala lepo, dobro vas našao i pozdravljam sve naše gledalce. Zaista je ovo možda idealan period godine da mi podelimo sa našim gledalcima temu, dakle da pričamo o medu, med koji se zaista koristi u, sad već i u kolačima, ali je idealan ovako uz čaj, bar što se tiče ovog zimskog perioda. Pa šta je to specifično zaista u tom medu, zbog čega je med koristan za čoveka? Pa, pre nego što direktno odgovorim na vaše pitanje, ja mogu da vam kažem da med i kao hrana i kao lek datiraju mnogo pre nego što je sad postala ovako industrijska proizvodnja lekova. Industrijska proizvodnja lekova je kasnija, a narod se lečio i bio bolestan i pre nego što je nastala ova industrijska proizvodnja. Znači, med je i hrana i lek mnogo pre nastali, mnogo su pre nastali. Tako da jako je važno da to imamo u vidu i da taj med i dalje koristimo i za hranu i kao lek. E sad, ovde je jako važna jedna napomena, da ovi lekovi sada što se proizvode i što mi idemo kod doktora i dobijemo to kao recept ili se kupi, to nije bitno, oni su jači. Ali taj lek industrijski i med kao lek strašno su jedno sa drugim, u stvari udruženi smo jači, što znači da se ne svađaju med i ovi lekovi industrijski, nego kad ih čovjek koristi jedno i drugi, onda je to ono pravo. Onda je to ono pravo, jer samo lek, a da nema, ne kaže se ono zabadava, zdravlje na usta ulazi. To nije slučajno rečeno. Tako da je jako važno da se med i dalje koristi, ne samo med, nego i ovi drugi proizvodi koji su pčeljini, da se koristi nezavisno od toga šta lekari preporuče i na koje lekove nas upute. A ja imam knjigu Apiterapija, gde je tačno pokriveno i tačno rečeno za koju vrstu bolesti ide receptura, da li je to med, da li je to polen, da li je to propolis, da li je to vosak, nije bitno, ili matični mleč. Uglavnom, to su stvari koje mogu ljudi i mi kao bolesnici da koristimo. I tu ide ono da je hrana lek za zdravi vek, pa onda ide ono jedna kašika meda za dobar dan, a jedna kašika uveče za dobar san, pa onda ide tu ono da zdrav čovjek ima 100 želja, bolestin ima samo jedno da ozdravi, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, to sve ima svoje. Nije samo med taj koji vi preporučujete da se treba konzumirati, kao što ste rekli, tokom cele godine. Tu je zaista široka lepeza pčelinjih proizvoda. Neki su ovde ovako aranžirani na našem stolu. Mi ćemo svakako našim gledalcima to pokazati, a vas ću svakako zamoliti da ih objasnite zašto su oni dobri i koji su pre svega to pčelinji proizvodi. Da. E sad, ovde što sam ja doneo, to su ovo, je pakovanje od pol kile, to je med. Tu imamo 4 vrste meda, od uljene repice,
od bagrena, od suncokreta i od lipe. To su sa našeg područja medovi. Imamo mi još med, ali ja nisam tu doneo. To je od svilenice ili divljeg duvana. Tog meda ima na Kelebiji. I imamo još med od belog bosiljka, ali za beli bosiljak je potrebna godina. Prirodni uslovi su potrebni zbog toga što on ima vrlo mali korenov sistem i potrebna mu je vlaga da bi lučio nektar. Ako je suša i ako nije podešena godina, on ima ga, ali nema nektar u sebi, nema meda. Tako da te dve od divljeg duvana, to nisam donao, a ove sve druge tu sam stavio. E sad, pored toga doneo sam polen. Polen ćemo ovako možda prikazati. Da, to je polen. Ovo bolje kamera, da vidi posebno oni koji možda nisu bili u prilici da vide kako to izgleda. Da, kako to izgleda i šta ima on u sebi. Onda donao sam propolis i donao sam vosak. I donao sam vosak. Možda ćemo i vosak ovako prikazati, on je isto tako zanimljiv, a vi ćete svakako... Da, e sad, ja bi tu neke stvari pročitao zato što je... važno da i mi kao građani i kao korisnici meda da znamo sve šta iza toga stoji. Jer med je jako složena materija. To čovjek kad gleda pa vidi med je, sladak je pa šta ja znam. Ali to što priroda u njemu, što priroda kroz nektar luči i što pčela to pokupi i ugradi u taj med, to je nešto što vredi znati. Glavni su mu sastojci prosti šećeri. To je jako važno, jer to nije ovaj naš složeni šećer, beli šećer. To su ti prosti šećeri i glavni su tu grožđani i voćni. Da. Odnosno, to su glukoza i fruktoza. Saharoza vrlo malo ima, jer od saharoza se dobija naš konzumni šećer, nego glukoza i fruktoza. E sad, počeo sam da govorim o tome šta sve oni imaju. Tu, kao što sam rekli, proste šećere, dalje imaju proteine, dalje mineralne materije, onda aminokiseline, onda ima polena, i vitamine, tu ima poređeno B1, B2, B3, B6 i tako dalje, organske kiseline i aromatične materije. Šta vi mislite koliko je to bogatstvo unutar jednog meda? I to ljudi ne znaju. Tu nema šta. I ja da nisam ovo pročitao i našao, ne bi znao. Čovjek lep med, prijetan med i prijetnog ukusa i znamo da je zdravo, ali ne znamo šta sve unutra ima. Tako da, zato se to i kaže da je med i hrana i lek. I to je potpuno tačno. Sad ja mogu da čitam pojedinačno za određene vrste meda, šta sve u njemu ima. Tako da, evo da uzmem jedan, na primjer, med od lipe, da ima složno belu bijans, sadrži preko 39% fruktoze i 36% glukoze, da učestvuju mnogi flavoni, enzimi, organske kiseline, biogenetski hormoni, vitamini, mikroelementi, eterična ulja. To su sve stvari koje ulaze. Polen tamo se nalazi, tako da to je ono što ga čini zdravim. E sad, konzumacija ovoga je vezana za to koju bolest čovjek ima. Da li je astma, da li je arterioskleroza, da li je prostata, za nas muškarce je jako važna prostata, i kod žena razni obloga, melemi razni, to su sve stvari koje određuju šta i kako da se koristi.
Kada bismo se možda na moment ovako osvrnuli, rekli ste na koji način se može konzumirati, kada bismo možda svaki pčelinji proizvod spomenuli, dakle, med se zaista u više svrha koristi, rekli smo da je sad već našao zaista mesta i u kulinarstvu, dakle, dodaje se i u kolače, u čajeve, ali ono što je zanimljivo, dakle, vi sami kažete da je najbolje čak ujutro uzeti možda jednu kašikicu meda. Ali i tu ima jedna caka na koji način, dakle, konzumirati. Ja bi sad nešto to povezao sa cvetnim prahom. Mm-hmm. Jer cvetni prah je isto proizvod pčela, to je ovo. Ovdje je jako važno reći da ova jedna granula, tu što se vidi, ne znam koliko kamera može da izašli ovo, da... ali ova jedna granula od cvetnog praha, ona sadrži i do 2 milijuna zrna cvetnog praha što mi golim okom ne vidimo. To je za neverovati, ali je to tako. Sad ću da vam kažem. Ovako, cvetovi različitih biljaka sadrže nejednak broj polinovih zrnaca. Tako, na primjer, cvet od jabuke 100.000 polinovih zrnaca, od lešnika 1 milion, a od breze 6 miliona polinovih zrnaca, što naše oko uopšte ne vidi. 6 miliona u jednom cvetu. I to pčela ide i sakuplja i stvori na svojim korpicama, na zadnjim nogama ona ima korpice i tu ona to slaže, dodaje svoje enzime i tako se stvori ova loptica. Iz ove jedne loptice polena ogroman rad pčela postoji. Ogroman rad. Samo što to ona leti cijeli dan, ide, leti, sakuplja, nosi u košnicu i tako dalje i tako dalje. Ali to je ogroman rad. Nama i to zato, deluje sasvim normalno. Sasvim normalno. Ali ogroman rad, ali je on zato zdrav. Vidite, jer pčela ide od do cveta i sakuplja. E sad, taj polen, tu što ga vidite, on ima u sebi ima celuloze, ima kisele frakcije, onda hranjive materije, belančevine, ugljene hidrate, vitamine, mikroelemente i hormone. To je sve tu unutra. E sad, ovdje što hoću da kažem je da gdje se on može da koristi. Može da se koristi za oboljenje creva, za crevne i tanka i debela creva. Onda za lečenje dijabetesa, ali tu mora tačno disciplina da ide kako to se radi. Dalje, za holesterol i za arteriosklerozu. Dalje, za razne anemije, zato što ima magnezijuma i kalijuma dosta. Onda, za srce i krvne sudove je dobar. I za za naše muškarce koje preko 45 godina već počinje da ima prostatu, jer kaže ovako, utiče na oboljenje za poremećaje u hormonskoj delatnosti prostate, zbog čega nastaje hipertrofija, to jest uvećanje prostate. I obično se ove promjene nastaju kod muškaraca od 45. godine starosti i vode do zadržavanja mokrići itd. itd., itd. Prema tome je jako važno. E sad, ono što ste vi direktno pitali za potrošnju, ovo u ovome ja imam, dajem i uputstvo, ima uputstvo, tačno se piše, treba da stoji jedno 5 sati, jer svako to polenovo zrnce ima jedan hitinski omotač i potrebno je da stoji, da se to otopi i da se opusti. I onda organizam iskoristi svako to polenovo zrnce, što smo rekli da ima oko 2 miliona. Znači, to u uputstvu piše, uveče se to potopi u vodu i onda se zajtra popije. Ali, pre nego što se popije, treba da se doda meda, jedna kašika. Da sad se ono, lakše popije. Ne. I da se doda oko 25 kapi za odrasle propolisa. Eto. To je prava stvar. Vitaminska bomba. Jest, vitaminska bomba. I to je dobro kao preventiva, nezamenljivo. I sad da čovjek dobije grip, nikad ne može da budu posljedice
između onoga ko ne uzima med i ovaj polen i propolis i onoga ko uzima. Uvek je ovaj u prednosti koji koristi ovo kao preventivno, on je morao negde da zaradi dobru jednu ovaj infekciju da se zarazi da bi imao temperaturu i do 40% i tako, 40 stepeni i tako dalje i tako dalje. Zašto sam vas ovo pitala? Meni ste otkrili jednu zaista zanimljivu stvar, koliko, dakle, pri konzumiranju meda, koliko med treba držati u ustima? Pravilno korišćenje meda. Pravilno korišćenje meda ide u tom pravcu da se uzme kaškica meda i onda da se u ustima, da tako kažem, drži i da se sa jezikom meša i da se rastvara taj prosti šećer i da ide preko pljuvačne žlezde direktno u krv. A ne da ide prvo u želudac, pa onda iz želudca da se to razmešta po organizmu. Nego direktno da se, to važi za sportaše koji su izloženi jakim, kako da kažem, trenizima i naporima i intenzitet je kod njih mnogo više. Tako da njima treba hrana koja ide direktno iz usta u krv, ide direktno i odmah hrani organizam. Takođe sam ja pronašla jedan podatak da se ne preporučuje da se med uzima sa metalnom kašikom. To, znate šta, to je u načelu tačno. To je u načelu tačno. Ali mi zahvatimo sa metalnom kašikom i odmah stavljamo u usta i trošimo. Tako da tu nema mnogo prostora i vremena da sad se vrši neki hemijski proces izmom metala i meda. U načelu to je tačno. Ali to ako treba da držimo kašiku unutra pa da stoji, šta ja znam, 15-20 minuta i sat vremena da stoji, onda tu nastaje hemijski proces između metala i meda. Jer metal u sebi ima kiseline i nagriza i odmah hemijska reakcija nastaje. A kad se to zahvati sa kašikom, odmah se ili se maže po palačinku. Eto, sad smo otkrili, dakle, pravilan način konzumiranja meda. Spomenuli smo neke pčelinje proizvode. Ja mislim ovako, od ovih prikazanih ovde, ostao nam je možda još ovako vosak da spomenem. Sad sam polen rekao. Može i propolis. Propolis je jako važan. Možda propolis, da ne preskočemo, pa onda je prvo i njega. Sad ću da vam kažem zašto je propolis jako važan. Vidjet ćete zašto je jako važan, a treba da znaju i naši gledalci, da je to u stvari jedna smola, smolasta materija, koja pčele se kupljaju sa korata drveta i sa pupoljka. To je jako važno. E sad, tu se u ovaj propolis, tu što ga vidite, on u sebi sadrži smole, ima balzama i eterična ulja, i određene količine belančevina i vitamina. I mnogo materijala i mikroelemenata. E sad, do danas je u propolisu otkriveno preko 100 različitih substanci. Tu ima otkriveno. A pretpostavlja se da ih još toliko ima, ali nisu identifikovani. Šta vi mislite, koja je to bogatstvo? I zato je on zdrav. To je prirodan antibiotik i ne postoji nikakva rezistencija od strane nas da sad kaže ne može ili šta znam, znate, ono rezistenta na taj lek. To za nas kao ljudska bića ne postoji nikakva rezistencija, možemo svi da ga koristimo. I mnogi proizvodi, dakle, se zaista baziraju na propolisu. E sad, on se slabo rastvara, to je alkoholni rastvor. To je alkoholni rastvor, jer se u vodi slabo rastvara, ali se u 96% alkohola rastvara. Tako da i ovo je alkoholni rastvor. Mogu da ga koriste i deca, ali manje kapi da metne, a mogu i odrasli. Odrasli je oko 25, može 3 puta dnevno da se po 25 kapi i to je sigurno. Jer kaže ovako, propolis posjeduje izvanredna antibiotska, antimikrobna, antifungicida, antibakterijska i druga svojstva. On je prirodan antibiotik. Tako da to je jako važno da znamo i zato se propolis i koristi. E sad imamo još ovaj pčelinji vosak tu što je postavljen. On je
To što vi vidite, dakle, još jednom da, to što se vidi, to je pretopljen vosak. Znate, to je već pretopljen vosak, a pčele, a taj vosak proizvode pčele radilice. Imaju takozvane voštane žlezde i one to luče, proizvode i to njima treba za saće. U saću lagiraju med i u saću polaže matica jaja i u saću se nova mlada pčela leže. Zato njima potrebno. Međutim, mi to pretapamo i onda dobijamo tako za korištenje. E sad, tu je jako važno da on ima, kaže ovako, da je on jako dobar za kao lek i za kozmetiku jako dobro. I kao lek i za kozmetiku. Pa sad, ja ću da kažem samo zašto. Da sposobnost pri zagrevanju, da prima veliku količinu toplote i bolesno mesto zagreva tamo i to znači da postiže se poboljšanje cirkulacije krvi, onda u tretiranoj zoni ishrani se odgovarajuće tkiva, tako da ovo mu je isključivo protivupalni proces. Protivupalni. Dalje onda zustavlja i uništava mikroorganizme, tako da to koji su izazivači bolesti. Dalje ima regenerativno dejstvo, znači da oštećene tkive i ćelije je oživljava. Dalje omekšava tvrda tkiva na koži koja postaju meka i glatka i poboljšava izgled i bore na koži. E sad ovako. Što se tiče terapije, znači za nas da se leči, da se mi lečimo, tu ima unutrašnje prvo. Prvo unutrašnje. To su oni poklopčići mali što mi kad pre nešto vrcamo med. Mora da se med otplopi, jer zreo med mora da je zaklopljen. I to ga pčele, to je njihov posao. Pčele to zaklope. E, onda mi imamo takozvane viljuške za taj posao, otklopimo to, to je sve pomešano sa medom. I onda je jako dobro da se to uzme i da se žvaće. To može po 4-5 puta dnevno, po jedna kašika usta i da se to žvaće. Onda se to ima duplo dejstvo i med, što je direktno ide u krv, a i vosak desni i to sve se koristi i sve to zdravo. Međutim, nažalost, sad ide ove žvakaće gume, i onda, eto tako, reklama, strahovita reklama, i onda to deca više to konzumeju, a bolje da žvaće poklopčiće sa medom. To je mnogo zdravije i bolje. Ali eto, dalje imamo, to je bilo znači unutrašnje, dalje imamo toplo lečenje, to se vosak mora prethodno da se stavi u jednu posudu, i onda ta posuda se stavi u vodu i zagreva. I ne sme da dođe topljenje voska direktno na ringli od šporeta. Ne znači, ringla prvo zagreva vodu, a voda zagreva vosak. E to je ispravno, inače bi se izgubio, vosak bi jako mnogo izgubio kad bi bilo direktno. I onda se to stavljaju kao obloge na obolelo mesto. To se onda pokriva sa vunjenim štofom i stoji 20 do 30 minuta i ovaj način lečenja se koristi za prehlađene, traumatske i upalna obolenja mišića, žile i zlobova. I to ja, pa to se tako se nekad lečilo. Kad je došlo, to je ono što sam ja rekao, pre 900. i dalje je bilo upala zgloba, upala mišići, upala nekako moralo da se leči. To je to. Sljedeće su ove inhalacije. To su kao i svaka inhalacija. Onako što sam rekao da se zagreva, on se otopi. I tu imaju te isparljive lekovite materije koje onda udišemo preko nosa. Preko nosa mora, ne preko usta, nego preko nosa i to je jako zdravo. Inhalacija, preko čaja inhalacija ima dalje. I imamo još spoljašnje, to su razni flasteri, kremove, kozmetičke maske.
ove naše devojke koriste razne maske između. I svud se tu, jer koža jako dobro prima vosak. Naša koža jako dobro prima vosak i onda koža je lepša, mekša, glatka više i tako. To je vezano za vosak. Eto, zaista smo otkrili da i u kulinarstvu i u kozmetici i zaista med i pčelinji proizvodi su sada već pronašli svugde svoje mesto. Jedan zaista mali pčelinji kosmos se vrti oko nas i zaista je za preporučiti svima nama, našim gledaocima, da sad ovako u ove zimske dane što više konzumiramo ove proizvode kako bismo prezimili zimu, kako bismo ostali zdravi ili bar sačuvali donekle naše zdravlje. Strašno mnogo bolesnih ima, ali eto, donekle se neke bolesti mogu, dakle, preventive radi i preduprediti. I upravo je ovo, sve što smo danas uz vašu pomoć iznali našim gledalcima, preventiva. Da, preventiva je jako važna. I s obzirom da nam vreme ne dozvoljava da mi dalje nastavimo ovu priču, a zaista bismo imali o čemu govoriti, ja kao što rekuh, ovo je zaista dobra praksa da vas mi ugostimo u našoj Bačkotopolskoj hronici, bit će još prilike da nam budete gosti, da pričamo i dalje, da napravimo možda neki nastavak ovoj priči. Meni ostaje jedino toliko da vam zahvalim na ovom razgovoru i da vas zamolim možda za jednu kratku poruku našim gledaocima. Pa, ja sam to već i rekao da je med hrana i lek za duži vek. Dalje, rekao sam da jedna kašika meda treba za dobar dan i uveče kašika meda za dobar san. Dalje, rekao sam da ljudi bolesni imaju zdravi ljudi imaju 100 želja, a bolestan čovjek samo jedan da se izleči. To su jedne važne poruke koje svi treba da znamo i to moramo i da poštujemo na kraju krajeva. Hoćemo, nećemo. Hvala vam lepo na ovim informacijama. Hvala i vama.